kako ludilo od filmu imate. Ajde, ne se jebamo. Tarantino je genije. Pa, brate, genije je sve, fotografije, vrh, ali nijedan događaj ni, mislim, on je napravio svoju verziju događaja. Pa, dobro, fikciju je malo. Ali, generalno, gluma, Leonardo DiCaprio, Brad Pitt, okej, dva i po sata ničega. Mi sve vreme to drži atmosferu. Ma daj me za jebo. Sada mi nešto kuva i na kraju bude... Šta je s kuvom na kraju? Ono kao se ovaj uradio kao životinja Brad Pitt sa onom magičnom cigarom. Ovi su pokušali da ih urade, da ih opljačkaju, on ih je umlasio i pokušao. Ma da li ti shvataš da je to... Ovo je na kraju skoristio i bacač plavera, kakva scena, kad je ubazem. Ali da li razumeš da to nije pravi događaj? Shvataš da je ona... Nebitno, film je sjajan, pripadno. Da ona, kako se zove ova mala žena od Polanskog, da je ubijena, da je Charles Manson i ovi njeni. Da, i ovi njene rođak ili već koji je bio s njom. Znači, uopšte nema veze film sa realnošću. Pa pravo ti kažem, bilo bi mi mnogo gore da sam odgledao film i da je bilo sve povezano sa realnošću. Znači, okej, ajde, Once Upon a Time. Svako me nekako ostavio ono u pravom tom američkom pobedičkom duhu, nije ono... Pa ne znam, malo mi ono, postao je ono... Ne, znaš nam se, a si primetio da je fit fetišist? Da u svakom filmu ima stopala. Svaki kraj čovjek ima stopala. I ja bi to radio isto. Voli čovjek stopala. Taj seks toliko precenjen, ta priča o seksu, mislim, hello. Ali kad je 10 sekundi, onda je to jaje. Ma znam bre, ali toliko ima bolje. Naprimer, skok padobranom. Ti nemaš sam misliš kako izgleda kad skačeš padobranom sa 2500 metara i izađeš iz aviona. Pa ti cepa, to je... Mogu da zamislim kako izgleda kad se ne otvori taj padobran. Ne znam, ja to nisam videla, ali mi je bilo fenomenalno. Gastronomija, hrana. Kad si gladan, jede ti se nešto ceo dan. Mnogo lepo kad uđe nešto na usta ukusno. Kaži. Uf. U suštini mislim... Vidi, ja ne mislim da je za brak nepotreban seks. Vrlo je potreban i to mora da bude sjajan da bi brak opstao, bar što se mene tiče. Ali mislim da u braku kad imaš... Kad si sa nekim blizak i intiman, ima toliko boljih stvari od seksa. Seks je kao cimet na sutlijašu. Cimet sam po sebi kad ga staviš onako u usta, peče te. Ali kad ga staviš na sutlijaš... Šta je sutlijaš onda? Sutlijaš je sve ovo okolo, razumeš? Imamo mi neki sutlijaš u frižderu? Mislim da imamo. Joj, kad bi mi donala sad neki sutlijaš. Sa cimetom. Uff, kako bi ga pojao. Jo. Ili griz još bolje. Sa cimetom. Može bez cimeta samo da se nešto u usta stavi. Idem da ti donesem. Aj. Što mi dobro izmasirala stopale. Kako miriš u finoj. Vidi ovo sad i glavno. O, milisove. Pridigni se, ne možeš tako jesti. Češ mi hraniti? Hranit ću te, ajde. Ovo inače ne volim, mrzim da jedem u krevetu. Volim da jedem tamo u onom krevetu. Niko nas ne vidi, ne dajemo pogrešan primjer. Ajde. Ostavilo se. Cime ti pak. Pa grizili su triježbe s tog cimeta, nemaju smisla. Kako nemaju? Pa, to ti je kao i sa seksom. Nije, bret. Sve ovo nema smisla ako nema seksa, razumeš? Kako, bret, ne mora cimet? Kako ne mora? Šta, ne mora seks u životu? Pa, nije seks cimet. Jeste, cimet je najljepši, jedan od najljepših. Sećaš se kad sam ti napravila prvi put onaj... Gulaš od ovih jetrica. Da. I stavila sam unutra cimet, bio si u fazonu, šta je ovo ovako dobro? Stavila jabuke.
Stavila sam jabuke i cimet. Mene su jabuke oduševile. Pa da, ali i cimet je... Zbog oblika. Cimet je najbolji začin .com. Ajde, ćuti. Jedi. Odavit ću... Nećeš se odaviti, jedem na usi, osjetljivi si. Pa daj mi hraniš i me ljubiš, te ne mogu ga dvek čisto vreme. Kakav si... Da ti mi ovim nećem iz zubi. Pa obriši me. Mi dok nismo ovde došli, ošto nisam mislila da imamo problem. Bilo kakve vrste. Mi smo ovde načeli gomilu, kako bih rekla ti... A bi bio problem da ja počnem da radim videoprodukciju za snimanje reklama na Pornhubu? Da li bi to bio problem? A moraš da mi objasniš šta je snimanje reklame za Pornhub? Pa ovako. Kao ti sediš iza kamere i snimaš neku osobu koja masturbira... Ali to snima snimatelj, to snima snimatelj. Ja samo nađem taj posao i dogovorim te devojke koje treba da te određene proizvode reklamiraju ili da se snimaju s tim. Kakve to vrste proizvode? Šta treba možemo da zaobiđemo ovaj pornografiju i ošto nam ne fali para da bi morao to time da se baviš. Hvala. Ali ja želim da radim reklame. Sljedeće, idemo u sljedeće temo. Da li ti odlaziš u sexy shop? Da li ideš u sexy shop da kupuješ nešto? Da. Kako ono tamo izgleda sexy shop? Ajde, molim te. Tu kao trgovina. Kao trgovina pornografije. Pa meni kao trgovina. E, pa i ovo je meni kao trgovina, mislim. Kao što reklamiraš kao, evo, novi dušek Dormeo, tako i novi vibrator Lelo. Ali ja ne idem u sexy shop, pa stanem tamo, pa ga otvorim, pa probavam i tako dalje. Pa neću ga nije probavati, Bože. Pa ne, probavat će ga neko ispred tebe. Ne razumem zašto bi to morali da radimo. Pa što ima veze, neka ga probavam i to snimamo. Mislim, ja to samo nadgledam šta. Znači cimet. Šifra cimet. Šifra cimet, a? Ajde, skloni to da raspalimo. Skloni to da raspalimo vatru. Čekaj, moram ti ispričam vic. Čula sam super vic. Kaže, legli baba i deda u krevet negde, ono, ladno, znaš, ugasila se vatra, oni legli u krevet. I ovaj... Gledaj to vamo. I kaže, ajde ti to... Češ ti malo, ajde? Neću, ne mogu više. I kaže, deda, baba, oni, znaš, legli ovako. Baba, molim, hej, u mene se pridigo, kaže, ajde, ustani, zaperi se pa se vrati da te opremim. Baba, skoči. I šta kaže deda? Prdne. Kretančino je. Dalje. Kret. I baba ustane kao oparena, ode zapali furunu, stavi ono činijicu sa ovaj vodom, znaš, da smlači vodu da se opere. I deda ovako leži. Baba, molim! Zalomi na kačamak, spustio mi se. Šifra kačamak, znači. Šifra kačamak. Znači, ne bi slučajno se desi šifra kačamak. Dobre, si normalno. Nema šanse. Pojao si sve bez da mi daš još jednu kašu. Ima još griza tamo. Kakav si? Znači, pa kad sam ti nudio, rekao si ne mogliš. Kao termit. Znači, sad ovako ja pričam vic, 12 sekundi ovako pogledam, puna ona činica. Posle 12 sekundi pogledam, nema ništa. Kad pričaš puno. Pa si realan? Pa ili jedeš ili pričaš? Kaži, ne priča se. Pa što si sebičan? Zašto mi nisi dao još kaščicu? I volio bi da te snimi, majke mi, kako sereš. Znači, ponudio sam ti, rekao si ne, neću više. Nisam rekla. Rekla si da nećeš više? Nisam rekla. Rekla sam to radi reda. Misleći da ćeš da me ponoviš još jedan. Jebem ti više red i bonton, brate. Hoću kakim, neću kakim. Hoću grickam, neću... Hoćeš da nesu svetliješ? Ja da nesu. Da ti ja da nesu svetliješ. Neću ništa više da jedem. Hoćeš da narežem kobasuću? Uđeš čaj, ne? Gdje slađe puška tu bila? A zravo! Uđe smaču, ne javljaš se, ja zove. Ne javljaš se, nikak. A zove, zove! Zove, zove! Kako je kolega, prošli su ga čibice. Pet bubuljica. Jeli, možete njega dići iz mrtvih? Moram, pa šta ću? Šta ću, moram? Ja, pa noša. Možemo kolega dođi zajedno. Pa i dobro, nek dođe, ja njemu ću popušta kondomom.
A može men bez kondoma? Pa i može. Full čist 100%. Full čist 100%. Majko. A, jako i kraljevi. Donesem neki, neki klop, neki sok, nešto. Pa prodeš neki motiv. Pa neću, nisam gladna, jao sam jadala. Jao sam još neke kobasice. Oć, kobasice, čajne, kobasice. Jo, Bože, neki sok multivitaminski. Kakav je to klip, majko mi. Au. Videte tu sex shop kao Lidl. Ja tamo idem da tako. Ona kad dođe zaključaju ga, jer ona provede tamo malo duže vremena. Dobro. Pa ne, meni je to, mislim, kako bih rekla, jedna seksualna kultura. Nemam... Nema kupovine ispod 200 evra. Pa kad volim skupi stvari. Čovječe, ovaj... ono, vibrator 17.000 dinara. Pa isti kondom, čašu, bre, čovječe. Mislim, čašu vam ustakljali, ono je lepo. I tako, hoću da vam kažem, za mene su to seksualne slobode i mislim da je dobro što postoje, ali mislim da postoji i granica seksualnih sloboda, a početak... kako bih rekla, jedne potpunog odsustva svega što... Ne pričamo o moralu. Moral je vrlo rastegljiva kategorija. A moral je, hoćeš ukrasti, neš ukrasti. Pričamo nešćemu što postaje sve grotesknije. Mislim, nema više ništa smisla. Radomira, lako noć. Mogu sam ti uvjeti za sisu? Ne. To, vidi mrk je. Radomira. Koliko je dobro. Jebote, ne mogu da prestanem. Stani, bre, jebote. Imaš poljuć. Sada ti ne znači sisu. Ti si potpuni kretan. Mogu ja tebe da otim znači sisu? Aj, duvati. Pa bok, ti imaš skoro sisa ko ja. Vidi, pune ruki posla. Jako si mi lep. Jako si mi seksi. I meni si baš dobar frajer. U stvari... Moram ti kažem nešto. Nešto samo, čekaj. Ajde, ispričaj to, pa da zaspim. A? Šifra kačama, kradla mi ne. Ej, znaš šta? Znaš zašto? Da mi je super. Zašto? Ja bališ se televizor. Bolje bi ti bilo da si šao sad. Gazi ću, čekaj. Slušaj, znaš zašto smo mi još uvijek zajedno? Karo, karo, tref, karo. Zašto ti boj? Zato što još uvijek kad uđem negdje u neku prostoriju, i dalje si mi ti najbolji frajer u prostoriji. Mislim, naj... Gledam te, ono... Jeste bilo na promeni dioptrije ovaj dana? Herc, herc, karo, karo. Ej, ima boljih frajera, lepših, zgodnijih. Koliko to misliš ima? Pa nema. Herc, karo, herc, zvezda. Televiziju ću da gledam, da premotam slagalicu. Karo, herc, herc, pik. To je to, odlično, Vesna, svaka čast. Mogu da te zamolim da gledaš češće porniće? Stvarno, izredaj? Da. Što? Pa zato što stičeš neka nova iskustva i neke nove interesantne ti padaju ideje na pamet. Aha, tipa tekspert, da. Tekspera. Tekspera, a? Joj Bože, ta pornografija. Potpuno su ga. Polako, prvo me sada... Ovoj pušuj. Najde, čuti se. Gledam porniče, a posle da radim te filmove. Ovo je veliki producent koji radi porno filmove. A... Da će Bog. Razvod braka. Ti si potpuni kretar. Ja mislim da je Goca ovisnik od tih društvenih mreža. Pogotovo, nisi toliko ovisnik od Instagrama koliko si od Twittera. Twitter je za mene neka hejterska mreža, ono, nikad. Ona mi je rekla čak par puta, bilo bi super da imaš Twitter, ti si za to idan. Ona rekao, ja nisam ja hejter. Ona napiše tamo nešto. Ne, ti si sam mizantrop. To jeste mizantropska socijalna mreža. Ne. Twitter. Da.
Ja mislim da ona ima neki to... To je trol, mislim, trolovanje, ono, u svakom smislu te reči. I svi tamo misle da su najpametniji, da imaju pravo na svoje mišljenje. I ona ostavi tako neku izjavu i onda se tu upecaju ti neki trolovi i onda ona uđe u raspravu sa njima. Ne, ne raspravim se samo neka... Na Instagramu briše komentare, ako je nervira nešto. Ili, i na Instagramu ona odgovori, u stvari ona uđe ono klinč sa njima. Koliko vremena trošite dnevno na društvenoj mreži? Ne mnogo. Osim ako ne uđu u neki rat. Osim ako ne uđemo ako neki, ne otvorni, u neki... Ako rat. Neko ne čačne na način da mi baš ide na živce, onda da. Gledate kad postavite neku sliku ili nešto, ili gledate, brojite lajkove i to ili jednostavno pustite pa... Ne, ja broj lajkove. On broj lajkove zbog statistike analitik. I zbog toga što zavisno od toga koliko postoji interakcija na Instagramu, od toga zavisi rate. Da, engagement rate, od toga zavisi kasnije marketing ljudima s kojima sarađujemo vezano za razne kampanje, onda to ima. Da li vam je nekad, da li vam raspoloženje nekad zavisi od komentara ili uspeha određene objave, iskreno? Od uspeha ne, ali kad vidim neki ozbiljno zloban i glup komentar... Onda mu se nasisaš krvi. Mu se nasisam krvi jer se ozbiljno razočaram u ljudi. A i ljudi ga napadnu. Očerupaju ga drugi ljudi. E se slažete da ne možemo da ostanemo potpuno ravnodušni koliko god da imamo iskustva? Pritom ja nisam osoba koja mrzi ljude i nisam osoba koja ne veruje da ljudi... Da su nisam osoba koja veruje da su ljudi po defaultu zli. I onda je teško da poverite zašto nekako vas ne pozna. I onda mi je izuzetno teško da je ispod neke fotografije gde sam ja sa detetom neko napiše komentar koji je potpuno, mislim, najblaže rečeno, gnusan. Jer često su žene gnusne. Da, često su žene gnusne. To sam primetio. Vrlo često gnusnije nego muškarci. Muškarci umeju da budu... Statistički gledano, ja mislim da 70% su žene gnusne. Da. Muškarci su najčešće prostaci. Mislim, i to me recimo ne iznenađuje. A ovo me... Ušto si mi dobro. To treba samo meni da kažeš. Stok. Udaš za balavca. Znam šta hoćeš. Radomire, znam šta hoćeš. Tako to počne i onda se završi. Sa mojim kitom u tvoje pičke. Ja znam šta ti hoćeš. Šifra Kačamak, jer... Šifra Smederevac. Turi šerpa. Što bi rekli, neš jebati. Sad ćemo da vidimo.